Normalno da se brani zbor, pero, a pred se su srce i su duša. Da nije večno uđe. Vraćanje na Makedonije, na Makedoncite. Dakle, započne... Pasi ga, gospodin, tvojite luđe. Pasi ga, gospodin, tvojite luđe. Blagoslovi ga tvojito nasledstvo. I blagoslovi ga tvojito nasledstvo. Verujemo naš od pravoslaven narod. Verujemo na naš od pravoslaven narod. Pobedi nad neprijateljom. Pobedi nad neprijateljom. Čuvaj go. I čuvaj go. Za tvoja životvare krst. Za tvoja životvare krst. Amin. Amin. Dame, gruje, sanda, aloha.